Čekamo na brze vozove, čekamo na brzu prugu, čekamo izgradnju komunalne infrastrukture. Glavno pitanje, zlata vredno, koliko ćemo čekati? To pitamo ministra građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, Tomislava Momirovića, on je naš naredni gost. Dobro jutro. Je li teško to pitanje? Prošlo je vreme čekanja. Čekamo decenijama, sada se stvari završavaju, ulaze u realizaciju. Bili smo u Švajcarsku. Jeste se naspavali sinoć, kasno ste stigli. Znate kako, ovaj posao vas tera da jednostavno samo radite i spavate i da ste hronično umorni, ali... Nemojte da se razvedete samo, ministra, onda ako razmišljate tako, to je. Iznenadio si ga sad, Filipe. Nikako, nikako. Bili ste u poseti kompaniji Stadler u Švajcarskoj. Kad nam stižu ti brzi vozovi? Brzi vozovi, prvi brzi voz, pošto smo išli da vidimo vezano za tri kompozicije koje smo kupili. Prvi stiže krajem oktobra, druga dva krajem decembra. Ti vozovi su toliko lepi, toliko funkcionalni. To su najbolji vozovi koji postoje na svetu u ovom trenutku. I koliko to košta? Glavno pitanje sad. Znaš šta, kompanija Stadler je dobila, pa naravno da košta. Kažem, kad su najbolji vozovi proizvedeni u Švajcarskoj, kompanija je to dobila na otvorenom tenderu koji je sproveden kod nas. Mislim, znate šta, kad vi posle toliko decenija kupujete nove vozove i kupujete najbolje vozove, da, ovo je proces proizvodnje, sad smo u fabrici, double deckeri, na dva sprata i imao sam zaista priliku i da s vlasnikom kompanije Stadler provedem nekoliko sati u jednom zaista prijatnom i druženju i sastanku i to sam mu rekao. Gospodine Špuler, pošto tako se preziva. Špuler radi za Stadler. Pa osnivač kompanije Stadler je Ernst Stadler, 40. godina. Gospodin Špuler koji je jedan od najbogatijih ljudi u Švajcarskoj, koji je, mislim, kao Donald Trump, nešto tako. Tako ima reputaciju. On je preuzeo 90-ih i potpuno je podigao taj brend na viši nivo. I to sam mu rekao, koliko su samo lepi vaši vozovi, kako to dobro izgleda. Naši ljudi, kad to budu videli, oduševit će se. Ja sam se oduševio. Koliko to ide na sat? Pažnju. Nisam imao predstavu koliko je to u stvari jedan lep proizvod, koliko to funkcionalno i dobro izgleda. To su brzi vozovi, idu 200 km na sat. Bolje od aviona. Verujte, mnogo konfornije, pristupačnije. Zaista, mi smo zaboravili šta su vozovi. Pre 30-40 godina ljudi su se vozili vozovima u mnogo većem objemu. Danas relativno malo ljudi koristi vozove. Iako smo mi rekonstruisali neke pruge, već smo mi kupili nove kompozicije u određenom broju. Ali tek kad otvorimo ovu brzu prugu, Beograd-Novi Sad, krajem ove godine, odnosno kad je pustimo u saobraćaju u februaru, tek će tada ljudi vidjeti šta je benefit. Da vi iz centra Beograda, do centra Novog Sada, dođete za 30 minuta u jednom konfornoj vožnji. Jesu ono vozovi koje gledamo, dakle njima ćemo ići od Beograda do Novog Sada od februara sledeće godine. Tako je. Ta će biti pušteni u komercijalnu upotrebu. Koliko će košta karta? To sve zanima sada koji gledaju. Jer ako ćemo tako brzo da stignemo, onda je logično da karta bude i skupa. Gledajte, vi ćete imati nekoliko razreda. Da. I ne samo u smislu prva zona, druga zona, nego da ćete imati recimo dva puta dnevno da ćete moći od Beograda do Novog Sada doći za 30 minuta i to će koštiti oko 1000 dinara. Bez previše staja, nego direktno. Sedete u Beograd, doćete u Novi Sad. Taksije vam treba, ajde da napravimo poređenje. Oprostite, 45-50 minuta u najboljem slučaju to košta 8000 dinara. Tako je. Ali to su drugačije tržište potpuno. Imaćete vozove koje će morati da se zaustavljaju u većem broju stanica. One će koštati jeftinije, ali ćete stići za 48 minuta. Tako je. Ako želite, imate potrebe da brzo dođete, na primjer ujutru i uveče, to je košta malo skuplje, brže dolazite. Ako već niste pod takvim pritiskom, to će koštati malo manje, ali će putovanje trajati duže. Kad kažem duže, znači oko 48 do 52 minuta. Nije to dugo, ali nije posao. A znate šta, ministre, naši vozovi nikad nisu bili tačni kao švajcarski sat, što se kaže. U predlogu zakona o ugovorima o prevozu u železničkom saobraćaju piše da ukoliko je kompozicija u stanicu stigla od sat do dva sata kasnije, putnik ima pravo na povraćaj četvrtine cene karte. Je li to znači da će prevoznici bankrotirati ili imate rešenje za ovu situaciju? Znate, pa imamo rešenje. Kupujemo nove vozove, investiramo u pružnu infrastrukturu. Pa naravno da neće biti kašnjenja. To je smisao. Podižemo kapacitete svih železničkih preduzeća. Ne želimo, što ste vi nazvali čekanjem, da čekamo više. Prošlo je to vreme. Železnica je ruinirana bila u prethodnim decenijama. Mi je sada vraćamo u život.
pravimo investicije koje su u milijardama evra. Mi nismo svesni šta radimo. Gospodin Špuler mi je posvetio zaista puno vremena, 3-4 sata i na kraju, u pola 12 uveče, ja sam ga pitao, gospodin Špuler, pa zašto ste toliko vremena odvojili za mene? Mislim, on čovjek ima 8 milijardi evra prihoda, fabrike u svim delovima sveta. On mi je odgovorio, gospodine Momiroviću, da li vi znate da vi najviše investirate u železničku infrastrukturu u Evropi u ovom trenutku? Zato što nam je najlošije, ajde da budemo potpuno pošteni, pa, najviše prostora za investicije ima. Znate šta, nije, jeste najlošija, ali ona je loša decenijama unazad. Jasno. Naravno, šta mi je još rekao, naravno. Pazite, kad vi uložite u infrastrukturu, to će morati da uradi i Mađarska, i Makedonija, i Bugarska, i Bosna. Vi ćete pokrenuti železnicu u regionu za njega. Investicije u Srbiji nisu samo lokalnog karaktera, nego regionalnog. Onda bi trebalo nam da neki popust, gospodine Momiroviću, složićete se. Ako ćemo da pokrenemo i region. Ako ćemo da pokrenemo i region, znači, realno ja sam čovjek iz privatnog sektora i on je biznismen, on je oštar tip. Ne daj popust tamo gde ne mora. Ali ono što je realno, ono što je realno jeste da može da otvori neku fabriku u Srbiji u narednom periodu. Fabriku kao kakva postoji u Švajcarskoj. I o tome smo pričali. Ne mogu da kažem. Ajde, sad kad ste počeli, dajte nam vest. Znate šta, dugo se radi na tome i pre svega ljudi iz kabineta predsjednika Republike rade na tome. Ja sam samo imao jednu malu ulogu u okviru tog projekta i onda ne bi bilo ni fair, a i da budem iskren, ne znam detalje. Uradio sam ono što sam trebao, preneo sam poruku. Mislim da postoji inicijalno interesovanje zato što ćemo mi biti veliko tržište. On mi je rekao, ćete morati kupiti više od 100 kompozicije u narednih 5-8 godina. Koliko je to para? Pa to je dosta para, ali ništa nije skupo ako vi taj novac možete da vratite. Ako on podiže ekonomiju zemlje, pa jedna kompozicija košta oko 25 miliona evra, pa vi sada izračunajte. Ali kažem, ako to podiže ekonomiju zemlje, ako to vraća novac... Šta to onda znači skupo? To je relativno. Ali, gospodine Momiroviću, dok ne dođe ta fabrika koju nećete da pominjete i date nam detalje... Hoću, ali zaista bi pričao proizvoljno. Evo, stižu pitanja za vas. Čim budemo imali detalje, doći. Ajmo nešto konkretnije i realnije. Kada će biti pušteno u saobraćaj pruga Niš-Zaječar? Pita gledatelj. Uf, to je sada... Pazite, ta pruga je trebala da bude otvorena u oktobru. To je prva... Hajde, tako kažem, situacija koja me je susrela da nešto je trebalo da bude otvoreno u trenutku kad ja dolazim na dužnost, uopšte se ne izvodi radovi. Mi očekujemo da će krajem juna biti puštena. Ja sam maksimalno ubrzao radove. To su sporije pruge, jako značajne pre svega za kargo saobraćaj. Imalo je tu dosta objektivnih problema uzrokovanih koronom, ali mislim da smo stavili stvari pod kontrolu i očekujemo narednih mjesec dana da pruga bude puštena u saobraćaj. Ministre, kad pomenuste to da nije sve završeno na vreme, često vas kritikuju i predsjednik, pa vam priđu ljudi i pitaju što nije završena eksproprijacija, niste mi dali pare za moju njivu pored koje će proći autoput, kroz koju će proći autoput i tako dalje. Vi nekako stoički podnosite sve te kritike. To bi sad značilo ili da vas nije briga, ili da ste oguglali, ili da već dok ih slušate u glavi imate plan kako ćete to da rešite. Znate šta, to tako deluje sa strane da se često dešava. Međutim, imajte u vidu da smo mi u najvećem investicionom talasu u istoriji ove zemlje. Da mi trenutno eksproprišemo preko 20.000 katastarskih parcela. I u uslovima takvog obima investiranja, vama je 10 ljudi napravi problem i to deluje kao ozbiljan problem. Ali to je statistika, to je realno. Mi imamo određeni broj ljudi koji su uzeli pare... Jel on napravi problem ili se žali na problem koji im nije rešen? To je sad bitna razlika. Znate šta, problem nastane. On nikad nije jednostavan. Ali, kažem, imate i situacije da ljudi uzmu pare i odbijaju da se isele. I traže još 6 meseci, pa još 6 meseci, a mi jednostavno... Ucenjuju se. Možemo to tako nazvati? Ja bi to nazvao problem koji mora da bude rešen. Mi politički ne želimo ni jednog građanina ove zemlje nasilno da iseljavamo. Želimo sa svima da nađemo kompromis, razgovaramo, jako puno energije ulažemo. Mi smo hiljade ljudi iselili da bismo izgradili ove autoputeve, pruge i tako dalje. To je jedan ozbiljan posao i naravno da postoje problemi. Da ne radimo ništa, ne bi bilo problema, kao što nije bilo problema pre 2013. godine, jer objektivno rečeno nije ni bilo investicija. Naročito ne ovakvih investicija, ovakvu infrastrukturu kao što mi danas radimo. Niste baš konkretno odgovorili na Filipovo pitanje kako se nosite sa tim, ali... Diploma. Pa šta da kukam, da kažem da mi je teško. Nije mi teško. Volim da rešavam probleme. Veliko je zadovoljstvo i privilegija raditi u interesu svoje zemlje. Ja sam odrastao na tom narativu. Moji preci su živote dali za ovu zemlju i ja naravno nemam
nemam na sreću, u stvari, nemam tu obavezu, ali šta je za mene da odvojim 7 dana u nedelji, 16 sati dnevno, da bi ova zemlja krenula napred. Ne samo ja, svi ljudi u vladi zaista ne štede sebe i rezultati se vide. Rezultatu se vidi i zato mi imamo takvu podršku. Kada ćemo da vidimo rezultate kada je u pitanju izgradnja komunalne infrastrukture? Predsednik Vučić često pominje projekat Čista Srbija. Imamo zaista problem, pa čak i u beogradskim pojedinim naseljima koji su svega nekoliko kilometara od centra prestonice, da nemamo kanalizaciju, da nemate te komunalne infrastrukture. Mi nemamo problem. Mi imamo jednu katastrofu koja se provlači decenijama i mi smo rešili da se suočimo s tim problemom. Kako vam ide to suočavanje? Kada ćete završiti taj problem? Više od 50% Beograda nema kanalizaciju. U unutrašnjosti zemlje, ne da nema kanalizacije, nema postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, sve otpadne vode se izlivaju u reke. Predsednik je naravno presekao tu pre godinu dana i rekao ne želimo ovaj problem da guramo po tepih, želimo da izgradimo komunalnu infrastrukturu, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. To su prvorazredni ekološki projekti. Znate, dosta se priča o struji i uglju, ali mi ako tu krenemo da rešavamo, da. Dajte konkretno zakon. Gledajte, u narednih 5 godina, vrlo ću biti konkretno, u narednih 5 godina u 80% zemlje ćemo izgraditi takvu komunalnu infrastrukturu i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, da će ljudi moći da piju vodu iz svojih reka. To su ekološki projekti. Mi imamo jednu operativnu grupu na vladi koja se bavi tim pitanjem. Dopada mi se taj vaš elan. Pa, znate šta, to je nešto... To što ste sad rekli da će moći se pije vode iz reka. U narednih 5 godina, to nisu projekti koje vi možete, sad ćemo da rešimo. Nešto što se decenijama nije rešilo. Mislim, znate kakva je situacija sada? Vi sve otpadne vode izbacite u prirodu, neprečišćene, onda iz prirode uzimate tu vodu i pijete. Mi, ako se ne suočimo s ovim problemom, mi ćemo uništiti našu zemlju u narednim decenijama. Suočit će se problem sa vama. Ajde, mi ćemo rešiti ponovno u narednih 5 godina. To su ekološki projekti. To su činjenice. Takođe moramo da se osvrnemo i na sednicu Gradskog odbora Srpske napredne stranke. Jeste li razmišljali na koga je predsednik Vučić mislio kada je govorio o podelama u stranci, odnosno da ne ogovaraju, ucenjuju jedni drugi, da će biti isključeni iz stranke oni koji to budu radili, a neki su to već radili? Naravno da sam razmišljao i imam na umu ko bi to moglo da bude, ali bilo bi nekorektno da... Znate što, možda i moj resor toliko veliki da vi zaista nemate vremena da razmišljate u tom... Ne, ja mislim, vi lično niste. Znak pitanja. Kako nisam? Ja da li sam... Kažem, pretpostavljam niste, nije predsednik mislio na vas kad je ovo rekao. Pa, mislim da nije, naravno. Ali postoji neki manir da određeni krug ljudi ogovara svoje kolegi, pokušava da nekako plasira neke poluinformacije. Znate, mi smo tim. Mi moramo jedni druge da pokrivamo, kao u košarci. Ako on je promašio šut, neko mora da dotrči nazad i da odbrani taj koš. Da li se to dešava? Uglavnom se dešava da jedni druge pokrivamo, ali nekada stvarno imamo neverovatne primere da jedni drugima podmeću. I to je ono što predsedniku smeta, što svakom ozbiljnom čoveku smeta. Znate, naš uspeh mora da bude zajednički. Naša politička sudbina je zajednička i naravno pre svega je vezana za predsednika Republike koji je i neposredno izabran, koji ima najveću podršku, ali svi mi drugi smo tu da budemo deo ovog sistema koji ovu zemlju pomera napred. Kad smo kod saradnje, evo pitaju gledalci na Instagramu, kaže kakvu saradnju ima sa Drobnjakom, deluje da se često ne razumeju. Imamo odličnu saradnju, on je jedan odličan inženjer i menadžer. Problem je kod obima posla. Kad vi imate tolike investicije, onda naravno da od 100 slučajeva imate i 5 slučajeva gde se ne razumete. Mislim da to relativno uspešno rešavamo. Šta kaže Drobnjak, je li ima uvek objašnjenje za vas? Kad ga pitate zašto je nešto tako? Ili koristite to njegovo iskustvo da ukradete znanje? Naravno, od direktora možete mnogo da naučite, ali mi moramo da završavamo projekte u skladu sa rokovima. Ti rokovi su jako agresivno postavljeni. Mi smo pod velikim pritiskom da stvari funkcionišu. Građani to očekuju od nas. Obećanja su data. A vi imate sada, mi radimo na 12 projekata samo autoputeva, što građevinski, što u smislu tehničke dokumentacije. Ne, vredne investicije su vam redne 23 milijarde evra koje sprovodite. Tako je, ceo portfolio investicija na nivou ministarstva, to je skoro 50% bruto društvenog proizvoda. Mi smo zaista vlada koja je okrenuta investicijama u infrastrukturu i to naravno da stvara probleme. Izvinite, gospodine Mirović, znate o čemu razmišljam? 23 milijarde evra, rekao ste skoro 50% BDP-a. Jer vi imate, stvarno vas ovo sad pitam najiskrenije, da li ste vi svesni koliko ste u stvari stupanjem na
ovu dužnost postali moćan čovjek u državi? Ne gledam to na taj način. Mi smo ljudi u službi naroda i države i ne bih ipak precenivao moju ulogu. Ja sam samo jedan član vlade. Ali vi raspolažete i mojim i Marijaninim novcem preko ove 23 milijarde. Vlada raspolaže, znate šta, to nije raspolaganje u tom smislu. Znači, mi investiramo u infrastrukturu za narod. Sve što radimo, to nisu politički projekti u smislu velikih strateških političkih prava, političkih kretanja zemlje. Ovo je infrastruktura, ovo su putevi, ovo su pruge, ovo je komunalna infrastruktura, pre svega ekološki projekti. Ja ne znam da li mi te ekološke projekte ne uspevamo da ispromovišemo dobro. Ljudi se javljaju i kao bore se za ekološku budućnost zemlje. Ljudi, pa posle 50 godina mi imamo investicije u komunalnu infrastrukturu, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Mislim, kako ste to ne prepoznali? Pa to je nama prioritet. Putevi i pruge su nam drugorazredni prioritet u odnosu na komunalnu infrastrukturu. To su činjenice. Ekološki projekti su apsolutni prioritet ove vlade. Pratit ćemo kako se sve to razvije. Hvala mnogo. I da dokažete da ćemo za 5 godina, kako rekoste, da pijemo vodu iz reka. Evo, jedna gledateljka piše, kaže, ministar upravo ispričao bajku o našim rekama, a vi dokažete... Ne, samo da kažem, brza pruga je bila bajka. Autoput Beograd-Čačak je bio bajka. E, takva je bajka, odnosno takva će bajka biti i Beogradski metro i ovi ekološki projekti, a ja sam, mislim, dosta jasno i konkretno rekao. Jel počinje metro krajem godine izgradnja? Počinje krajem novembra. Dobro.